kiše, kada oblaci nose vatrogasne sirene. Avgustovske kiše, kada je nad horizontom čopor sivih vukova. Za moju generaciju Eldorado je, zna se, to je Howard Hawks. Šta je Eldorado? Eldorado je kada se grupa matoraca skupi da odradi neki posao. Bobby Mitchum, John Wayne i još tako neka matora ekipa Keša koji se skupi kao ok, ajmo sad da odradimo ovaj posao. Mislim, to mi je značio Eldorado. Ja sam u proteklih 3 godine uradio 3 albuma sa po 8 pesama na engleskom i to je bilo onako dosta underground i onako može se reći na neki način autistično. I tom prilikom, radivši na svemu tome, sam stekao niz nekih ljudi koji su poštovali to što ja radim. Jedan od njih je bio Zdenko Kolar. I onda sam se ja usudio da kad je došlo vreme da radim 4. album, da pitam Zdenka da li bi on to malo da mi pomogne oko čitave stvari. I Zdenko rekao, da, hoću, naravno. Onda sam ja još malo drskije bio rekao, a možda ako bi Ristu pitali da je on svira. Mi smo mislili to neki blues album, ajde, kao i mi što inače radimo, uđemo u studiju i odsviramo. Onda smo pozvali Ristu i oni su tu ljudi krenuli da rade meni kao pomoć. Da prosto mi onako malo kao muzičari pomognu da ja izguram još tih 8 pesama. Kasnije se pokazalo da ne samo da je bio potrebno Rista, nego je potrebno i Duda. Posle jedne probe Milutin je hteo, da njegova ideja bila da se napravi bend. Nekako sve stvari se desi onda kada treba. Ja sam rekao, doći ću da odsviraću na ploči 2-3 pesme kao gost na neki svoj način, ali da budem član benda neću. I onda se tu nešto desilo, nešto što meni do danas nije jasno. Mislim da ima veze neke sa generacijom i takvim stvarima. Pa mislim, ja sam bio ushićen. Međutim, kad smo to zasvirali u studiju... Te sve pesme kao da sam i milion puta odsvirao. Kad smo te pesme dobile u stvari... Toliko mi je to bilo sve pitko, lako, sve to izlazilo. Nas je muzika kupila, muzika je ispala nešto što je svima nama ispunilo dušu i bilo nam jako lepo, smo se osjećali da smo svirali i to je u stvari sakupilo benda. I onda smo se mi skupili kao mi radimo blues i onda smo sviramo blues, a onda je jedna stvar otišla u Talking Heads. Ta energija iz 80. godine koju sam tada imao svirajući neke pesme u nekim drugim bendovima. I onda smo prolazili kroz neke vreme, probili onda se svima nama vraćali bendovi koje nismo slušali možda i to 10-20 godina. nekako mi se vratila kroz ovaj projekat i moram priznati da mi to strašno prija. Onda smo se setili B-52s, onda smo shvatili da obožavamo ska, onda smo počeli da prizivamo svoje stare duhove. Milutin je to sve preveo sa engleskog i evo ploče. I onda se stvari otrgle kontrolu. I uvijek zvuči sve bolje i bolje. Ne znam šta je razlog. Pa ja mislim da ploču Eldorado karakteriše starinska, dobra svirka. Troljo, koliko košta 1 sat? Troljo, koliko koštaš celu noć? Bacam kamen, fuksa, muzika je. Bacam kamen, fuksa, muzika je. Fukso. Moja omiljena pesma je Fuks. Znači, u momenta kad smo počeli da je svirano, meni je ona bila onako prototip benda u kome ja volim da sviram. Znači, sve ono što ja doživljam kao rock and roll je tu. Smrtno se uvredila moja žena. Ono agresivno je dejstvovalo protiv pesme. Reakcija žena na moje oduševljenje sa pesmom Fuksa su prvo moje kuće sam popio po ušima, a čujem da su tako prolazili i ostali članovi benda. Kako se usuđuješ? Znači, baš je bilo
uopšte nemaš prilike da kažeš, ali slušaš čemu se radi, ima ono objašnjenje kasnije u stihu, ne, tako se ne sme obraćati žene. Pa uglavnom su bljak, šta to. Međutim, sa jednom rečenicom nije reč o ženi, nego je reč o muzici. Primaju vrlo ovako pare. A to je Roxy Music, mislim, grupa Roxy Music se zove Roxy Music, to znači fuksa muzika. To mi uvek nekako bilo, jednog dana ću nešto da uradim sa tim, da Roxy Music znači fuksa muzika. Meni je bio bitan taj prvi trenutak kad sam na prvoj probi osetio i video šta može da bude taj zvuk i kompletna slika benda. Ovo sve oko mene je crno-bijeli svet. Ako može neko da upuca gitaristu. Da ga ubije. Pusti puže rogove, da sadimo dolove. Šta je, čuješ ti nešto? Bas. Pa ja ne čujem bas. Ajde, Risto, ajde, pusti poruke sada. Ugasi telefon. Ovo tebi dovoljno. Ja ništa ne čujem gitare, ne čujem ništa. Da, ja isto čujem samo svoju malo gitaru, a Risto ne čujem uopšte. Ja ovu akustičnu gitaru čujem odavde jače nego što odavde čujem zvuk. A ja ne mogu da sviram tiše, moram da drndam, pošto je to Jasno. kao, mislim, to je ideja. Ali ja, mislim, to meni tu... Ajde, Risto, broj. Ostavi Dudinu gitaru. Stani, ne može. Reci 8. Ajde. Milutin, uzmi malo sirćeta, ej. Usne su ti suve, pucaš nam ovde u slušalicu. Ali jabukovo sirće. Sporo, brzo, engleski i srpski. Pazi, idemo na groove. Da. Džambo. Ajde. Pazi, što više uradimo danas, manje se uradimo sutra. Ne, to je super, nego, ja bih samo otišao da kupim vodu, pivo. Soka je Sonja Savić. Jel me čuje neko? Alo? Da li mogu nešto da kažem? Kaže, to je fora, jabukovo sirće za pevanje, to je kao to, one njihove fore. Ti si stavio tu. Ne znam, ja domaće jabukovo sirće jutro sipao. Što? Ne da pevaš. Ajde sad reci nešto. Koje ja obožavam. Uuu, pogledaj. Sad kao da je popio film. Pazi kako je to glas. Evo i pergalimo sirće. 1985. Status Quo izlazi na Wembley. Počinje Live Aid. Molim te, Dudu mi stiša. Ja u kolima gde slušam muziku, ja sebe hvatam poslednjih par nedelja, ja premotavam Dudine solaže. Kao dete, kao kad sam slušao to Stairway to Heaven i te Led Zeppeline i onda bukvalno to primene. Znači on ima veliku solažu na 7 dana i na kraju My Time of Dying. Bukvalno to, vrtim te dve pesme, vrtim da bi slušao do daske ono Dudu. Pa, što se tiče gostiju, tu moram da kažem da postoji jedan ogroman krug ljudi koji su učestvovali na ovom projektu. Evo i sad gledam neke divne face tu iza kamera. Znači, od samog početka kako je ko dolazio po raznim osnovama da nam ili svira, ili da peva, ili da slika, ili da snima. Našao je svoje mesto i nama dao neki podstrek. Ovi ženski vokali su bili božanstveni, nekako ja sam ih doživeo kao anđele. Tako su neke pesme i otpevane. Što se tiče pevačice koje su učestvovale na našem albumu, koje su pevale predivne back vokale, tu postoji jedna anegdota da su u stvari dan pred snimanje trebalo da budu angažovane 3 neke pevačice za koje nisam znao koje će biti, nešto nisu mogle. I sreće da su ove 3 devojke, onako, to su ljudi iz našeg okruženja, koji su došli na to snimanje i stvarno dala jedan takav pečat snažan na ovom albumu da sad ne znam da bi uopšte radio sa nekim drugim back vokalima, osim sa njih 3. To je čudesno i mi ćemo sa njima sigurno nastupati i uživo, jer smatramo kao potpuni deo naše ploče.
Mislim, ja sam poslednji koji sad o tome u stvari može da objasni o čemu se radi, ali je to generacijska beogradska priča. Zdenko, Rista, Duda i ja i ovi naši drugari svi okolo, to je baš, ispostavit će se stari Beograd. Puš si ti, puš, a puševi su hemafroditi, hemafroditi. A puš si ti, puš, a puševi su sluzavi, spori i dosadni. Ti si kao ja, ti si samo i sebi dovoljna. Ti si kao ja, tvoje telo je ta kućica. Ti si kao ja, ti se lepiš drugim lepcima. Ti si kao ja. Kada smo, mi de facto nismo baš bili svesni šta smo uradili. Što je valjda i osobina kvalitetnog kreativnog rada, je da dok radiš ti se sve čini normalno, jednostavno i nisi svestan do čega ćeš doći. I onda se desio taj trenutak kada smo stavili Hammond pod In My Time of Dying i kada je to Duda pustio, mi smo svi bili prisutni tu i onda smo se svi opučutali. I u sobi je bio potpuni strah, jer je sasvim jasno bilo da ono što se čuje, da je to nešto što je kao sa neke ploče Pink Floyd ili Deep Purple, nekog velikog benda. I onda smo svi ovako čutali sa strahom na licu i onda je Rista progovorio, rekao je, ljudi, ovo se otrglo kontroli. To je bila stvar koja je koje zaista, mislim, meni je lično trebalo posle toga mesec dana da se to što se otrglo, da mene prođe zbunjenost, da se odzbunim, da se vratim u to o čemu se tu zaista radi. Tako da se meni retko u životu desilo da ja nešto što ja uradim ljudima dolazim i pokazujem ne bez blama, nego onako drsko i bezobrazno. Kažem, sad ću da ti pustim fenomenalnu ploču koju sam snimio. Što je odličan kraj. Eldorado. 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 E si na koji kraj je?